E, neumorni laskavče, ne samo da si lopov, nego si i mator i lažov, prešlo ti u naviku, ko svim novinarskim trčilažima. Oj, oj ti vojni referente, što me rastavi od blente, koji će da mi daje komplimente. Opet, mogo si mi nešto veselo večeras. Još pamtiš reći tvoje šumadinke ispred ratnog humorističkog pamtim radio, nego prosim. Šta? Pamtim i neke moje uloge. Kako da zaboravim Živku, ministarku? Tu si najbolja bila. Kako da kažem. Zaboravim Živko? A da sam vesela, jesam. I to s pravim razlogom. Koji to razlog ako sme da se zna?